Dobroveče, dragi gosti, poštovani roditelji, bake i deke i svi vi koji ste večeras ovde sa nama. Dobrodošli na našu novogodišnju prijavu. Samo povod za smeh, pesmu i igru. Već je prilika da pokažemo koliko veliko srce ima. Program je poseban jer ima jedan plemenit cilj. Sav prihod od ove priredbe bit će usmeren onima kojima je pomoć najpotrebnija. Hvala vam što ste svojim dolaskom i podrškom pokazali da zajedno možemo stvoriti magiju. Počne praznična magija. Dalekom severnom polu, gde sneg veje i vetar duva, živi jedan belobradi deka i pisma cijele godine čuva. To su pisma iz celog sveta i u njima su razne želje. Bebe i strpljivo svaki dan čita i deci sprema veselje. Njegove sanke su leteće kočije, u koju upregnuto osta divasa. Rudolfom nos svetlo noću, je svetljava dedi put da snežu negovi. On se pravija da niko na svijetu ne bude. Deda živi sa gospođom Raz i imaju fabriku igračaka. U njoj rade 3 smene i 4 velike paturjaka. Otkrićemo sada tajnu koju ćete čuti svi. Deda Mraz i njeno ime poklone nam donos. Prašine. Dobro, dobro, ako vredna budeš ti, želje će ti se ispuniti. Deco, tiho, dosta. Evo opet jedno gosta. Deda Mrazi, ja bih htjela da se smeje šuma cela, da se smeje malo ljudko i kljavko i pospanko. Želela bih isto tako da patuljke voli svako. Deco, ko je ova devojčica bez mana? To je Snežana! Tajnu želju da vam javim šta čarobni sada pravi. U patuljka kada hoću da se vratim makar noću, pa da mogu svuda prođem i da opet kući dođem. Francisco! Ja sam Dijela, ja sam Lučko. Niko 3 brata. Za svojde hoće, ali malo sutra neka jede zrelo voće. Ja želim da budem arhitekta, da napravim kuće da bude velika, pa neka se vuk slika. Ja hoću da budem njak, pa da vuka tak pa tak. Ja hoću da impliram supe, da vuka mu nese. Bićeš jak, snagu daje, zdrava hrana, gimnastika svakog dana. Mnogo ste glamili, koji ste me probudili. Ja bih sve moje želje, da svako ima dom, dovoljno hleba i zdravlja u toplom gnezdi svom. Druga je moja želja, najveća želja svijeta, između mame i tate da uvek bude šest. Ću želju da stavimo džepić tajno svima, da svako dobije nešto što bi hteo da ima. Da žmuri i da se nešto poželi. Ja sam princeza Mrazica, što vam poklon bijem. Pitam srce svoje, šta se to tebi sviđa, koje su želje tvoje? Kažem jasmin glad, u svakom poklonu piše da si nekome drag. Na ovoj godini želim da se mnogo veselim. Ima krila i leti gde hoće da sve. Nikad ne budem sama, da srećna bude mama. Berem lepo cvijeće, da sunce bude lepo. Sestru i brata i da me voli tata. Svaki put za ruke da vode svoje unuke. Zeca i da mi dolaze deca. Ja želim svega i svašta, tako je moja mašta. Ja reku želje moje, a sad ti kaži tvoje.